velika mi čast i drago mi je što ću imati baš ovog čovjeka za gosta, za prvu emisiju na kanalu SBD. SBD je mesto gde ćemo da popularizujemo što više ovaj sport snage, da privučemo omladinu, jer se ne priča dovoljno o tome, da više treniraju, da se više takmiče, posebno kod u pitanju powerlifting, weightlifting i generalno dizanje tegova, takođe i strongman. Ali kada u pitanju powerlifting koji je najpopularniji i disciplina bench press koja je najpopularnija, veliko je čast da je sa mnom gost upravo Petar Milenković, koji je svetski šampion i evropski šampion, tako da reci ti više, malo više o sebi, šta si ti učinio, jer nisam dovoljno upoznat ja koji sam u sportu, a tek ostali ljudi, jer mi stvarno trebaju da znaju šta si ti postigao i šta ćeš još postići. A evo, pa ja sam powerlifting bavim od 2002. godine, triatlon sam radio prvo, pre nego što sam imao udes, imao sam državni rekord u sva tri discipline, juniorske i seniorske, i nakon 2005. znači zbog udesa ostaje samo bench da se radi, tu i dalje stoje neki novi rekordi državni, da kažemo, i sada sam aktuelni evropski rekorder i šampion u paraolimpijskom benchu. Orijentisam se samo na taj paraolimpijski sada, jer da kažemo, to je u toj formi kao institucija, tako da malo je odvojeno, ali poenta je isto. Ja sam 89. godišta, nisam skonto koje si ti? 84. Znači ti si jako dugo u ovom sportu. I ti se i dalje spremaš i reci mi kakva ti je sada snaga u odnosu na te mlađe dane, recimo 28, 29, kada su inače ljudi najjači, jer ne traju dugo ljudi u ovom sportu, ali koliko sam ja primetio i čuo kroz priču malo, ti planiraš da čak možda budeš ti najjači do sada, tako? Pa znaš kako, ja sam zadnjih 10 godina faktički jedna kategorija, to je do 97 kila kategorija, oscilujem toliko 94-5, sad sam odlučio da pređem u veću kategoriju jednostavno, da bih gledao i taj rezultat moj da podignem. Najveći rezultat moj zvanično na paraolimpijskom je 225 kila bilo, to sam danas ovde poposlio jer sam ipak malo teži. Sad sam ušao u jedan pripremni period jer u avgustu mi je svetsko prvenstvo u Dubaju, tako da ću dobijeti još na kilaži i samim tim i na snazi, nadam se. A pik svoj životni sam imao sa 30, recimo, od 32. do 34. godine. Iz nekog razloga sam bukvalno osjećao da je ozbiljna razlika u odnosu na ono što je pre bilo. Zrelost. A tako je, jednostavno, sve se nekako složilo, vjerojatno i hormonalno, i zrelost godine, šta god da je. Ali to je jednostavno pik, već posle 34. sam primetio da se stvari menjuju polako, vidio sam da mi treba više vremena da se uporavim, da ne mogu više toliko zgusnuto da radim i toliko intenzivno bez da platim ceh, jednostavno iskopam predubuku rupu da ne mogu da izađem posle iz nje, tako da osjeća se razlika, ali opet kada se adaptira, kada se vodi računa o sveukupnom zdravlju, nije još to gotovo, vidim ja i po sebi, tako da može da ide još to dalje, ali mora pametno da se radi, što je se ne dalje. Ti si danas, čini mi se, 230 godina, tako? 235 nisam u trećem uspeo, drugi je bio 228. Tih 235, ja sam danas došao da iščekiram faktički gde se nalazim pred ovo tromesečno, 12 nedelja zadnjih pred takmičenja kad ulazim u pripreme. I jednostavno da vidim, imao sam strahovitu povredu pred olimpijske igre u Tokiju, povredio sam vrat, vratni diskus hemiju sam dobio i od tada je ruka slabija dosta, što je danas se vidio na 235. Desna. Da, nisam mogao da isprtim do kraja, jednostavno ostala je ta neka razlika i kada radim maksimalno dizanje, ta ruka hoće da zostane, ovo što si danas vidio, ja nisam računao na to, ali danas je tako dobro. Koja će ti sada nova kategorija biti? Do 107 kila, tako da sam prazna kategorija, imam još 8 kila da punim kategoriju, tako da neću ja to ni moći koliko da nabijem kilaže, ali svaki kilogram dobro dođe, opet nije ni poenta besmisleno dobijanje sale, jer salu ne diže ništa, tako da... Ali opet to je svako jedna novina i neki novi cilj i drugačije ćeš se osjećati da nešto promeniš i tamo možda i neka veća brojka izgleda. Pa znate kako, powerlifting je životni posao, nije sprint, znači planira se nekoliko godina napred. Ja faktički idem sada na svetsko da bi probao da se kvalifikujem za Pariz, za olimpijske igre, a stvarno da se vidi neki progres od te dobijene mase ekstra, da se radi faktički te dve pune godine da bi ja imao benefite te kilaže, tako da ovde nema ništa preko noći, dvogodišnji je plan u pitanju, Pariz je cilj, tako da ovo sad svetsko naravno gledam da primere radi uradim ovo što danas nisam zaključao. Dosta je rigorozno to paraolimpijsko suđenje, najrigoroznije u stvari. Onda jednostavno da bi ja bilo priznato 235, ja faktički moram da imam na trening uređeno minimalno 240 da bi to, jer stvarno mora da se, i pogotovo što ja imam taj sada, da kažem, ono nastavi problem, ali nema prepreka. Da, okej, znači bit će rigorozno i rekao bih
da ti je cilj 235 da tada odradiš? Sada, u svetskom je cilj, bio bi zadovoljan 235 da uradim, što je onako, ne verujem da će to biti dovoljno za medalju, opet kažem, prazna sa kategorija, veliki su rezultati, mislim da neće ići medalje ispod 245-250 na svetskom, tako da ja tu, što se tiče medalje, nemam šta da tražim, ali za Tokio već, nadam se, to je onda dve godine rada, da budem bar tu negde da se promuljam nešto. Super, mi ćemo to ispratiti i svako, vidimo se i na ovim našim takmičenjima ovde. Hvala ti što dođeš i uveličaš svojim prisustvom i takmičenjem. Ja sam video da si stalno sa takmičarima, stalno pričaš, stalno gledaš ovo ono, pomažeš oko odabira visina šipke, tako da baš se vidi da si u tome i sigurno utičeš i motivišeš ljude. Naravno, ja sam evo prvi put sad posle 8 godina nastupao na domaćem takmičenju, jedno vreme sam napravio pauzu i ovaj, to je već uznapredovalo. Da vidiš potencijal. Da, pa i uznapredovalo je mnogo i po broju takmičara i po samoj dinamici ovaj, organizacije, tako da je sve to sada na jednom više. Imao sam, da kažem, validan sam 8 godina, nisam gledao šta se dešava i sada vidim da je to stvarno otišlo ovaj, i oprema i sve jednostavno na jedno zbiljni nivo. Sad je cilj nama, pre svega nama iz SBD-a, da ne moraš ništa da pratiš, da bi video kako se dešava, nego da se nameće sa strane, da se pojavljuje, da se priča, da se vidi neki snimak, nešto da izađe, neki algoritam ti izbaci bench press na domaćem i tako dalje. Mi to sad snimamo, kačimo i svi zajedno da napredujemo, da tu više takmičara bude i da utičemo da se bave svi sportom. To je jedini način da se popularizuje, u moru danas ovaj trolova na internetu, ljudi ne znaju šta je stvarno, šta nije, tako da, ovo jedna profesionalna, ozbiljna priča je bogato za svakog, tako da, biću tu da podržim koliko god mogu, na svakom nivou šta god mogu. Hvala ti puno, Petre, i želimo ti puno sreće. Hvala, takođe.